Jel sam debeo? Nisam. Nisam. Pa pogledaj stomačinu pivsku. Pa šta? Pa ja pijem svaki dan po 3 piva, gle ovo. Pa nek piješ. Radi šta voliš. Čime se ti baviš, jel studiraš nešto? Idem u školu. Škola 02. Pala sam godinu. A, si ti nenormalno. Moguće da si pala godinu. Ali prvu. Prvu? Koja je škola? Poljoprivredna. Jesi ti normalno? YouTuber. Šta kaš? YouTuber. Pa u pokušu imam 7 ljudi na streamu. Ajmo ljudi, 10 lajkova. Ajmo, molim te, reci ljudi lajkujte do 10 lajkova. Lutko! Pa što si pala godinu? Jebi ga. Ti normalno? Ja znam. Nemoj i ti da mi hopuješ, molim. Kad si posljednji put imala dečka? 2 godine. Šta pre? 2 godine. Nemoj se pa pre 2 godine si imala dečka. Poslednji put. Ozbiljno? Da. Kako je to dobro čuti, jebote. Što? Pa ono, ti 2 godine si bukvalno legit. Da. Niko te nije dirao 2 godine. Pa hteli su da me smulaju, ali dobili su šipak. Čemu tako ponašaju prema muškarcima? Nikome se ne sviđa. Zašto bi bila s nekim kome se ne sviđa? Ali to na prvu ti se svidi ili mora da se trudi dečko oko tebe? Mora da se trudi. Pa ja se trudim, ja ću ti doneti palačinku na kuću. Moram te nešto pitati, ali iskreno mi odgovoriš. Evo sad na prvu, da li ja imam 1% šanse bar kod tebe? Znači ne 2, ne 10, ne 50, ne tražim puno posto šanse. Da li imam 1% šanse kod tebe? Bar 1. Boleće me uvo, mislim, znam da nemam, ali ajde, ja nemam samopouzdanje. Imaš. Imam? Da. To... Daj mi Instagram. Ako može, lutkice. Izvini, možda preterujem. Može. Sad. Ali nemaš ti, nisi ti 2002. sigurno. Kunem ti se. Čemu? Zašto bi je lagala? Čemu kunjenje? Ja ne volim da lažem. DriKTZ. Jel pušiš cigare? Da. A minus odmah. Minus u startu, to mora da se fiksa. Jel ti jasno? Znači to moraš fiksati obavezno. Da imamo DriKTZ, Beograd, Andrijana, pekara. Da. Carica moja. Au, ti si meni slala nešto. Da. Si ti normalna? Što si preš luda mala? Šta? Ti si ovom debilom liku si slala srce. Lutko? Si ti normalno? Ne? Zajebam si. Dobro. Znači, imam više od 1%. Iskreno mi reci. Jes. Koliko imam posto? Otkud ja znam. Znači, 2 godine nisi imala dečka, to je jako za poštovanje. Što? Zato što, znaš, današnje devojke menjaju dečka ono svaki mesec, 2, 3. Po čarape. Pa bukvalno. Pa jest. A koliko si imala momaka ukupno? Malo mnogo. Koliko, aj recimo, iskreno? Ne znam. 20? Ne broj. 20? Uzbevaj. Zato što ne mogu normalno da nađem, svi su debili. A preteruješ, brate, 20 momaka si se ti ljubila. A ti? A ja sam od 3. Jebi. Meni se to ne sviđa, jebik.
Jedino. Što da ti kažeš? Jebik. Ja sam tužan. Što? Zašto sam vidio u tebi nešto posebno, ali... Još sam debeo jebo. Kako sam ja debeo ovako postao preko noći? Ama ne zanima me. Tebe ne zanima što sam ja debeo? Zanima me kakva si osoba, ne zanima me izgled. Ma da, nemoj mi pričat, molim. Sad si ti u klubu i sad ti nađeš na nekog glika koji ima dobro srce, a gadan je. Mislim, nije gadan, nego ono slom je. Bucko. Tebi nije bitan fizički izgled. 1/1 laž. Mrzim devojke koje lažu. Ne laž. Svakoj devojci je bitan fizički izgled kod muškarca, nemoj da lažeš. Nije. Pa nije najbitniji, ali je bitan. Nije. Ali nije najbitniji, ali je bitan. I tebi je podlikuša, jel da? Naravno, na prvu, pa kad vidim prvu devojku mora da bude mi lepa, ne mogu da budem sa devojkom koja mi ne sviđa mi se, razumiješ? Brate, ako se meni sviđa, nebitno. Pa svidjet će ti se izgled, neće ti se na prvu svidjeti njegov bubrek. Ne sviđa mi se priča tvoja, nikako. Da. I fejkaš mnogo. Ne. Ja nisam rekao da je izgled najbitniji, ali je bitan. Jebi ga, moraš biti iskrena. Iskrena sam. Ili ima ovaj dečko posto šanse kod tebe? Ajde da pitam. Evo, pitam te. Jel ovaj dečko ima bar 1% šanse kod tebe? A? Zavisi kakav. Pa ne. Može da bude dobar, ali kako. Pa ili ima 1% šanse kod tebe ovaj burazer? Ne znam ga. Dok ne pričam s tim, ne znam. Dobro, Žaki, čuo si. To mi je drug. Dobro. Ništa, Adriana, čujemo se mi, pa ćemo da vidimo neke stvari. Može, čao. Ajde, čao također.